Od tvog prethodnog gostovanja kod nas uvela si mnogo noviteta u svoj sadržaj. Ranije si sa kolegom Ogijem pričala o tome kako se ti zapravo ne baviš pornografijom, a u međuvremenu je do toga i došlo. Evo, ja ću sad ovako prvo da budem bezobrazna i da pre nego što odgovorim na tvoje pitanje, eto, mnogo mi je drago da si postao voditelj Balkan Infa i ja sam u to ime kupila da bih tebi čestitala što ono želje, čestitke i pozdravi. Kupila sam ti nešto što ja verujem da će ti da koristiš, ja se nadam da će ti da probaš ovako u emisiji. Evo, ovo ti od tvoje Lili. Ja ti želim puno puno veselih avantura. To sam htjela da kažem. Da. Nadam se da će ti to odgovarati. Eto. A možda nije moj broj, ček da vidimo. Pa ja nisam sigurna, mislim da jeste svačiji. Nadam se da je po tvom ukusu. Ovo koriste organi reda i gonjenja, dragi gledaoci. I koristit će. Ako neka curica ne bude dobra, koristit. Već zna šta joj se sprema. Ja nemam curicu, nego skoro suprugu, znači... Suprugu, pa dobro. Skoro, još malo, ali znači da će još više koristiti. Tako je i najlepše. Da. Lili, kaži mi, da krenemo od početka, kaži mi kako je došlo do toga da se oprobaš baš u klasičnom žanru. Da. Pa dobro, ja nisam odustala od onoga što sam i rekla, da ne bih snimala za neku produkcijsku kuću i tako dalje. Naravno, kao i u svakom poslu, uvek čovjek treba da unosi neke inovativnosti, jer kako god, ima i dosta i mladih devojaka, ima i starijih od mene žena, ali koje se bave istim poslom. I treba uvek negde ostati i zanimljivi svoje publici, jer koliko god da te neko voli, opet trebaš i nešto novo da mu pružiš. I naravno, sledeći to nešto svoje u mojoj glavi što imam, da ne želim da mi neko govori, trebaš da radiš ovo ovako ili onako. Ja sam došla na jednu genijalnu ideju, a to je da pitam mog supruga da li bi se on meni pridružio u tim snimanjima. Ja sam inače, iako nikada ne pričam o svom privatnom životu van posla, ja imam supruga sa kojim sam 16 godina u braku, tako da to je negde... Kasnije sam razmišljala i što je vrlo i lepo što mogu uopšte sa nekim koga i volim i sa kojim se sjajno slažem u krevetu da snimam vide. Ja moram da kažem da se on izuzetno pokazao, on je mene skroz oduševio. Rođeni porno glumac, pozdrav za moju svekrvu, svekrva nije vas obrukao sin. Tako da, onako lepo nam je avantura, mislim da su onako, ne da mislim, nego jeste zaista publika, ljudi koji me prate su lepo reagovali na to, ja sam se onako malo potrudila da to bude i profi kamera, i znači snimatelj, i montaža i tako dalje, da opet i sa te strane pružim nešto drugačije, i mi smo zaista uživali u tim snimanjima. Tako da, to je za sada to. Znači, nisam u suštini od bilo čega što sam rekla, znači da neću da snimam za nekog drugog, da ja ne želim da mi neko govori kako i šta, ovo je bilo najidealnije, jer šta ćeš bolje nego, neko ko te poznaje. Ali ti nisi snimala samo sa suprugom, nego i sa jednom poznatom ličnosti, najpoznatijom na svetu. Mislim na Deda Mraza. Joj, legendo, kako si ovo... Jeste, to je meni lično. Od svih videa koje sam snimila, znači, ja obožavam taj video i onako ima i dosta anegdota vezanih za snimanje tog videa i tako, pa ću da vam ispričam. Jeste, da, ja stvarno mogu da se pohvalim sa tim, vidiš? Ko je poznatio Deda Mraza, Znači, da ti ispričam onegdje. Oću. Evo, ovo će biti sigurno zanimljivo ljudima koji me prate da čuju. Mi smo, pošto sam tada, ne znam koliko dana, 10 dana prije toga, sam kupila novu kameru, gimbal i tako dalje. I sada kameraman je trebao da se navikne, nikada nije koristio gimbal. I ništa, ja se spremila za snimanje, naravno, glumac je takođe spreman, sve super. Međutim, kameraman ne zna da namesti
kako to ide, kameru tu na gimbal, znaš. A kod kuće je mogao i dođi tu i sad to traje pola sata, znaš, čekamo, mi čekamo, čekamo. I on u jednom trenutku kaže, Deda Mraz, kaže, Lili, kaže, ili bi ti, kaže, dunula, kaže, jedno s pravom, kaže, ako hoću. I tako, ja i Deda Mraz, lepo, znači, ono, jedna sprava, druga sprava. Doma ti je paketić. Da. Ja i Deda Mraz se naduvali. I sad namešten gimbal, mi trebamo da snimamo. Jao, ništa, ja sam inače šta god da radim, u kakvom god da sam stanju, ja kada nešto počnem da radim, ja sam potpuno skoncentrisana na to, ali bez obzira, razumeš, znači ono sve ti je smiješno. I ajde, taman se mi uozbiljimo, snimamo, kao, ajde, krećemo. I sad fore, koja je gledao te video, sa upaljačem. I Deda Mraz se malo zaigrao sa tim upaljačem i pomerio ono na najjače, razumeš. I sad kako sam se ja u trenutku kao, ja nudim njemu da se odmori od puta, znaš, ono kao cigareta, ovo, ono, joint. Pošto je to naduvani Deda Mraz bio. Ja ovako da kliknem, ono plamen ovoliki, znači ja sam u trenutku osjetila, samo znaš ono kad se zapale onako od lačice, znači ja reku, joj Bože, ja ostao dok bez obrva, znači hvala Bogu nije bilo ništa tako i obrve ako mogu da se docrtaju, ali eto, bilo je i toga, bilo je, ne znam, joj ne mogu sad ni da se setim svega što je bilo, bilo je i nekih bezobraznih anegdota, ali neću sada o tome. I eto, tako, uživam. Kaže, slobodno naši smo. Joj, ne znam. Ne znam da li je to za kao... Pa bilo je, bukvalno, to je toliko bila jedna pozitivna atmosfera, kao što i uvek kada ja snimam, ali ovo bilo posebno, znaš, ono. I sada došlo je do oralnog seksa i u trenutku, znači ja koliko, ne znam šta je, ne mogu se setim šta je rekao u trenutku moj suprug, odnosno Deda Mraz, izvinjavam se, i ja kako je išla akcija, ja u trenutku krenem da se smijem, znači kao ludna brašna, ja nisam mogla da, znači, ali u tom trenutku kad se to baš dešavalo i ništa, gotovo, i kamerman, i Deda Mraz, i ja, i ajde, kao pauza, nećemo, znaš, ono kao moramo da stanemo, da se ozbiljimo. Eto, to je ono, zapravo, što ja mislim, naravno da ne može svako to da sebi priušti, znači ja ne smatram sebe nekim profesionalcem, mislim, nije, razumeš, ali to je nešto najlepše kada možeš baš ovako nešto sebi da priuštiš, znaš, da ti stvarno niko ne sedi nad glavom, ti kaže ti to moraš, kako u seksu moraš, čoveče, mislim, znaš, ono, čak i pomisao na tome čini pomalo nervoznom, ono, kao zamisli da ti neko zapovedaš šta moraš da radiš, znaš. Naravno, to je kod profesionalaca drugačije, ja to nisam. I zato ja obožavam, eto, ovaj način na koji mi to radimo. Da bude sve opušteno, da bude spontano. Mi imamo, ja uvek volim neku priču da ispričam, znači nikada nije ono, znaš što je, sećaš, mislim, sad ću da te izdam kod žene, ako si gledao porno filmove, a jesi sigurno. Znaš, ono, nekada što... Ne, žena sve nije gledala da, nikad, da, nije žene čula. Žene smo ti najgore, da. Ej, gore smo nego muškarci. Znaš, ono, kao beli zid, jedan onako kao kožni kauč, kao na sredini, jedna veštačka biljka i to ti je scena, razumeš, znaš, nikada nisam tako zamišljena, nego uvek da bude, eto, bio je naduvani Deda Mraz, pa smo imali hiljadu nekih drugih, eto, tema, eto, da se tako izrazim. Mm-hmm. Pa eto. To ti je, to je bio setup. Jeste. E, kaži mi, kakva je razlika, pošto je tebi to bio, ajmo reći, prvi put da imaš, jeli, seks pred kamerama, koja je razlika između seksa ovako u privatnom životu koji imate svaki dan i seksa pred kamerama? Pa dobro, ajde, evo, prvo da kažem, u baš tom prvom putu gde sam se ja zaista ispred, ja radim kao webcam model i to već sad ono, svi znaju, ovo mi je već sad koja šest i po godina, skoro sedam. I meni nije strano to da ja budem ispred kamere, znaš, ali ja realno ne vidim sada, na primjer, ti, da li je 500 ljudi ili je 3000 ljudi, ja njih ne vidim,
Razumeš? Mm-hmm. I nije isto. A sad ovako, ja i ti, znaš, ono, nije ti baš sad razmišljaš kao da li će mi biti sve jedno sad da je tu neko i da me snima u tom trenutku kako se to dešava. Međutim, ja kažem, tako čim počnem nešto da radim, šta god da je u pitanju u životu, ja se odmah fokusiram na to i da li sam imala tremu pre toga i šta god da je to, u tom trenutku sve prestaje. I ja sam potpuno skoncentrisana na to što radim, da li je to seks ili nešto drugo. I kad je došlo to prvo snimanje, joj rekao, kako ću ja, čoveč? I ništa, ja sam samo ono sebi rekla, dobro, ja moram tu tremu nekako da prekinem. Ja sam se odmah skinula gola, da odmah i dečku koji nas je snimao, da i on, pre nego što počnemo da snimamo, da on dođe u to stanje da je njemu sasvim normalno da vidi u stvari mene da sam prošla gola. Isto tako i suprug moj sa kojim sam snimala. Skidaj se odmah, nema, odmah gaće dole, znaš. Pa ne znam što da kažeš, sve bi još bilo pitanje, čekaj sad sam se zbunila. Razlike između seksa u privatnosti i seksa pred kamerom. Pa dobro, naravno da ne može, nije baš sad uvek tako divlje i ludo, mislim da ono svako ko ima redovan seks nekoliko puta u toku nedelje ne može da ima baš tako wild seks, mislim da je to prosto meni bar onako nezamislivo, tako da to je to što vidite, to je nešto što Lili voli, to je nešto u čemu Lili uživa, nikada ne bih radila nešto samo zarad pregleda ili zato što je nekome to cool, nego zato što da bi ljudi uživali kada mene gledaju, moraju da osete da ja uživam u tome što radim. Tako da, eto, to je ta neka razlika. Naravno da nije uvek tako sve wild. Nekad je malo i senzualno. Znam ja da budem i romantična. Za godišnjicu. Pa, bila nam je godišnjica pre 2 dana. Da, 16 godina. Čestitam. Hvala. Pa ne znam, ne vezujem se za određene datume, meni to kako dođe. Eto, ali moram da kažem da je on mnogo romantičniji od mene. Ja sam sad našalila u stvari na svoj račun, jer ja uopšte nisam romantična. On meni govori kao ono, kao da li nekada može, kao kod tebe, da kada ne znam, ja pričam o nečemu, kao je li ima kod tebe neki uvod, kao, znaš, ono, kao, ne znam, ja kako smo i nas dvoje kad smo krenuli, kad smo se muvali, bože, kao, ti si to kao, ja sam se tebi svideo i to je bilo tako i tu kod tebe nema. Mi smo počeli posle 5 dana, maltere, da živimo zajedno. Pa ali, šta? Kao, sviđaš mi se, sviđam ti se, dobro nam je ono, ekstra nam je seks. Šta ima više? Ja sam se 22 udala, tako da to kod mene, eto. On je romantičniji, to je poenta priče. Eto. Ali primetio sam ja, a verovatno javnost, pogotovo kroz ove intervjue, da je ranije važio kliše kao za porno glumicu, da je ona promiskuitetna i da je njoj ko popiti čašu vode da ima seks sa 4 lika. A kod OnlyFans modela i kod ovih Pornhub kod modela, ajmo reći žena kao što su ti koje nisu porno glumice prevashodno, one prosto apsolutno ne stignu da promene uopšte mnogo partnera. Da li ja sad zaista ne znam. Prvo, iskreno, ni sa kim se ne družim. Eto, jedino sa kim sam u kontaktu sa Jelenom Krunić, koji isto radi, pardon, na OnlyFansu i to. Ali ne bih mogla na taj način da pričam o tome. A sad, znaš, to ti je ono... naravno da će svako da pomisli sada da sam ja promijenila, ne znam ni ja, znači koliko partnera, znaš ono kada čitaš komentar, ova je, ne znam ni ja, toliko uradila ovoga i tako, znaš. Mislim, koliko kilometara? Pa mislim, znaš, to su gluposti, ono, totalne, znači ja ne gledam to tako i mislim da jeste, u pravu su ljudi, ali isto, znaš, ono i kada vidiš nekog frajera, misliš kao ova je, ko zna sa koliko ženski bio, a možda je, brate, taj probirljiv, znači možda gleda svaki detalj na ženi, možda njemu nije bitno da li je njegova žena porno glumica, razumeš, i sa koliko je muškaraca spavala, ali mu je bitnije kako ima, ne znam, ja, zglobove ili prste na rukama, mislim, lupila sam sad, tako da, eto, to su samo predrasude. Bar ja mislim, ne znam, nadam se, volila bi da je tako,
Zato što ne znači ako se baviš ovim poslom da si glupa, da nemaš svoje ja, da može da te vucara ko kako hoće i ostalo. Mislim da pogotovo u svetu da su webcam modeli, OnlyFans modeli i tako dalje, da su to ozbiljne poslovne žene. Znači, koje su ozbiljan biznis od toga napravile. Znači, ja znam na tom sajtu na kom sam dugo, dugo godina, znači, te devojke provode, one odrede sebi 8 sati rada, na primjer. Znači, to je ozbiljno, znači, tu kad uđeš, znači, bukvalno je vidiš i ujutru i u podne, znači, možda nekad čak i vidiš kad napravi pauzu i uveče. Vidiš da je online. I vidiš da je online. I, znači, ona mlati ozbiljan novac. Ozbiljan. Ja čvrsto verujem da osim ako ne rade tipa ko što je bilo ono u Rumuniji, razumeš, imali su te neke velike kuće, onda imaju oni svoje devojke koje rade za njih na procenat, znaš. I one su tada zarađivale, neću sada da te slažem, to je bilo, eto, informacija pre 6-7 godina, možda ove koje su najbolje radili do 10.000 evra. Mislim, nije to, ne znam nija koja je cifra, u to vrijeme je bila velika cifra, ali s obzirom da to oni dele sa tim ljudima koji su im obezbedili, ne znam nija kakve sobe, najbolja kamera, svetlo, sve, to je velika svota novca. Zamisli sad, znaš, ono, za jednu mladu devojku koja je pametna, koja zna i skloni taj novac sa strane. Eto, ja bih, evo malo onako sa nekih neozbiljnih, da kažem nešto ozbiljno, onako, devojke, znači, koje se upuste u ovu vrstu posla, zaista moj najiskreniji savjet. Nikada ne trošite sav novac. Mislim, kojim god poslom da se baviš, nikada ne trebaš da trošiš sav novac. Pogotovo kad je ovaj novac u pitanju. Slušaj, ti ne znaš, znači, nekad će devojka možda želiti da se ostvari kao majka, pa će prestati, razumeš, da radi ovaj posao zbog muža, zbog ljubomornog dečka, neće želeti više ovo da radi. I onda kad se okreni iza sebe, ko i šta će ona da bude ako ništa nije stvorila? Jer ona, ako je nešto u životu stvorila od ovog posla, njoj ne može nikad niko u životu ništa da kaže, može samo da joj kaže bravo. Znači, imala si hrabrosti za to, možda njena okolina nije bila u potpunosti okej sa tim, a ako je sve pare spiskala, ko je onda ona? Razumeš? Samo je sebe u stvari izložila nekoj javnosti zbog čega. Ni zbog čega. Tako da, djevojke, čime god da se bavite, ali pogotovo ovim poslom, sklonite uvek novac sa strane, kupujte stanove, kupite nešto da sutra ne morate da budete zavisni ni od jednog muškarca, da vas niko ne vuče za ruku, nego da možete uvek da budete vi te glavne face koje će nekome da plate ovaj piće ili ručak, a ne neko vama.